Ovo je vreme tako kako jeste, ja sam to iskoristio i ljudi do dan danas, evo ove peta godina kako ja igram ovo i hvala vam, ljudi me sad pitaju, ovi moji iz benda, kaže zašto ranije nismo došli u Pirot, ja kažem pa kako da kažem, eto, to je sudbina, to je tako, prosto neke stvari se nameste, to, ovo nema plana, ovo je stvar koja sama sebe rađa, ovo nije nešto što je planski, ovo je gerila predstava, ali se bori za sebe i večera smo prisustvovali stotom izvođenju, što ljudi nisu ni znali, potpuno onako, mimo svega, znači mimo svih pozorišnih pravila. Tako ljudi dan danas misle da je to stand-up komedija ako piše stand-down, ali to samo govori o površnosti vremena u kome živimo, ja sam se time vešto poslužio i upotrebio sam svoju inteligenciju, ali nisam baš očekivao da će ljudi toliko tako reagovati na to, i dalje neko pomisli da je to stand-up, pošto lepo piše stand-down, ali ljudi kad čuju stand-up, to je neki uslovni refleks, oni pomisle da je to stand-up, a ja u stvari koristim neku formu iz stand-upa, to ste videli kad ste gledali, koristim neke njihove, da kažem, sisteme kojima se oni koriste, pogotovo kod nas, ali čini mi se da to nije naš žanr, i to ljudi nekako i kapiraju, to je jako dobro, ljudi to dobro rade i to je duhovito, ali u suštini to nije to, to je nastalo negde u Njujorku, negde tamo preko okeana u Engleskoj, ili u Engleskoj, i to su ljudi koji imaju neke sociološke probleme i koji su nekako drugačije, to nije duhovno, to se vrlo dobro osjeća, ja nemam ništa protiv toga, to je divno, ali ja sam se iskoristio tim nekim sistemima i želeo sam da ponudim ljudima nešto što je kvalitetno, a što je poezija. I ja ovde izgovaram 15 pesama za koje su u startu ljudi mislili da je to nemoguće, da vi izgovorite 15 pesama, da neko vas sluša u formi predstave, i mislim da to nikad nije niko radio, a da nije klasično poetsko veče da sedi i da čita i kako ja kažem da muve padaju.